Veliki pozdrav svima, moje ime je Divna Milovanović, a mi se nalazimo kod doktorke Biljane, sa kom smo već imali prilike da se družimo. Evo prosto, kao što vidite, mi nastavljamo razgovor, ali vi ovaj intervju gledate iz dva dela, s obzirom da smo hteli da dovoljan broj minuta posvetimo svakoj od tema, a danas ćemo pričati o jednoj temi koja je zapravo jako lepa, ali u poslednjih, slobodno mogu da kažem, 10 godina dolazi do poteškoća i prosto to nije lako kao što je bilo nekada. Reč je naravno o trudnoći i o svemu što treba da znamo u nekom periodu kada odlučimo da to planiramo, kako da pripremimo svoje telo, šta kada ne ide, onda kada mi hoćemo. I sva ta česta svakodnevna pitanja sada ćemo negde pokušati da obradimo iz drugog ugla. Dobrodošli, hajde da se pravimo da se ponovo vidimo iz početka. Bolje vas našli. Kao što sam rekla, trudnoća i planiranje trudnoće je zaista tema za sebe i to je nekada bilo tako spontano. Ljudi stupe u vezu ili brak i to se prosto desi. Danas to i nije tako. I nekako imam utisak da kada smo onim mlađim godinama, valjda u tom strahu da se to ne desi, onda kada ne želimo, svi misle da to može da se desi ovako. I onda kada reše da rade na tome, pa do toga ne dolazi, ljudi se često razočaraju. Moje prvo pitanje bi bilo kako se pripremiti kada odlučimo da želimo da prosto dođe do trudnoće, na koji način voditi računa o sebi i koliko je vremena optimalno da znamo da je to potpuno okej, što se možda ne dešava posle prvog meseca ili posle dva meseca. Vidite, tu postoji nekoliko ove problema. Drugo, kako bih vam rekla, ta granica za ostvarivanje trudnoće se nekako pomerila. Nije biološki sat bezvezna ova tema i bezvezna ova stvar. Znači, najidealnije vreme za ostvarivanje trudnoće je negde između 26. i 30. eventualno 32. godine života. Ta granica se pomerila i u principu pacijentkinje sve češće dolaze, recimo negde oko 35, stekli su se sve, našla sam posao, kupila stan, ne znam, završila i tako da. Onda nailazi drugi problem, ne mogu da nađu partnera. Onda je tu veoma veliki problem i zapravo glavni problem je sad zapravo nemanje ove partnere. I mi imamo pacijentkinje koje masovno ostavljaju svoje jajne ćelije, sve u nadi da će nekog trenutka da nađu partnera. Ne znam šta je već to razlog, zaista vrlo je teško naći normalnog mladića i normalnu devojku i to je u moje vreme nekako bilo potpuno drugojače. Znači, biološki sat otkucava i ono što je dosta često sad veliki problem je to da pacijentkinje sve ranije dolaze u period kada imaju anovulatorne cikluse, kada počinju da imaju perimenopauzalne tegobe i sve ranije stupaju u menopauzu, odnosno ulaze u menopauzu. Tako da prvo i osnovno, znači, je roditeljstvo primarna stvar. Sve će se drugo naći, nekako steći i posao i fakultet i tako dalje. To je jedna velika dilema mnogih žena. Ja sada kada sednem, pošto negde smo u tim ranim 30-ima, da li čekati prave uslove? Ili je to prvo... Ma samom posla, kakve prave uslove? Čujemo reč stručnjaka na ovu temu, da. Ja sam sad imala pacijentkinju 52 godine. I došla i da se ostvari kao majka. Gledajte, ja nisam mogla da verujem. Stekli sa, ona je direktorka u nekoj ovoj firmi, stekli, skupila stan, ima dobar aut, našla je par u 52 godine. Pa, teoretski, znamo i za takve slučajeve, da. Znam, ali njena jajna ćelija, prvo nema jajnih ćelija. Znači, ona može jednom u godinu dana da ima možda jedan ovulatorni ciklus ili ne. Znači, nema jajnih. Kvalitet jajnih ćelija u tim godinama vredi ove ničemu. Znači, nije nenormalno što su nekad naše mame i bake, znači od 20. pa nadalje, pravili ove decu. Veoma veliki problem imamo sad sa i muškim i ženskim sterilitetom. Muškim sterilitetom iz meni nepoznatog, odnosno nama nepoznatih razloga, ali pretpostavljam da je opet ubrzani način života, nošenje tih telefona, laptopova u predelu ove genitalije, tako da je jedan od razloga
Ali, naravno, nikad se ne počinje od muškog steriliteta. E, to sam sve htjela da kažem. Uvek je žena negde kriva, zašto ne ostaje tu. Ne kažem, postoji problem i kod žena, ali je to nekad bilo 70 u odnosu na 30 muškog, sada je 50-50. Znači, i nama realno treba bar 3 meseca da se oporavi spermatogeneza, zapravo traje 72 dana i da se spermatogram obnovi za to vreme. Znači, 3 meseca nam je potrebno da dovedemo muškarcu u neko normalno stanje gde možemo da napravimo bebu. Vrlo veliki problem je i neprepoznavanje ovulacije. Znači, ja vrlo često pitam pacijentkinju, jel znate kad vam se dešava ovulacija, jel znate kad pravite bebu? To je osnovno pitanje. Pa ne. Ovulacija se dešava obično na sredini ciklusa i morate malo da oslušnete svoje telo. Znači, kako će devojka prepoznati kad je ovulacija? Obično se pojavi ona sluz na gaćicama, znači sluzavi ovaj sekret koji je znak ovulacije, možda bol u predelu tog jajnika, povećana želja za odnosom u tom periodu, ali to je nešto što sama devojka može prepoznati. Vi imate takođe i pacijentkinje koje imaju jako retke odnose. Imamo pacijentkinju koja dolazi da se radi inseminacija. Zašto radimo inseminaciju? Zato što je smorno da ima više odnosa. Pa to nije normalno, kako bih vam rekla. Ili na moje pitanje... Kakav problem, Boki? Boki se smije. Kada ste zadnji put imali odnos, ona uzima telefon da vidi. Nema vajda toga. Ako ti uzimaš telefon da vidiš... Da moramo naglasiti da je potrebno da odnosi budu redovni. Da, ali nisu više česti, nisu više... Znači, ono što je bitno, recimo, da kad pravimo bebu imamo odnose na dan ovulacije, dan pre i dan posle. Pre toga 3 dana abstinencije, zato što i tim učenim spermatozoidima treba malo da se prikupe, da dođu u sebi, da steknu vitalnost i tako dalje. Ima pacijentkinja koje bukvalno nemaju po mesec dana odnose i onda imaju taj jedan odnos i kao nisam ostala, pa kako ćeš ostaneš? A ima i pacijentkinja koje imaju svaki dan odnose i mučeni ti spermatozoidi nula. Onda kad ove treba. Znači treba imati razumnu ovaj meru, ali ono što je jako bitno jeste da devojka nauči da prepozna kada se zapravo dešava ovulacija, jer je to prvo i osnovno. Mislim, sve sad ovako izgleda možda glupo kad pričamo, ali pacijentkinje od momenta kad imaju odnos, recimo oni tog sekunde ustaju da se tuširaju, to je sve nešto na brzinu, znači potpuno se taj čin, odnosno čari ljubavnog čina negde izgubili. Isto je veoma veliki problem muške potencije. Znači, vi kad kažete, zaista, evo, imajte odnose sad, prosto ne može. S jedne strane je potrebno da se to ne radi, eto, kao što smo rekli, rutinski, a s druge strane i da se ne pravi od toga moranje, pa da onda bude. Naravno, tu postoje sad postoje i suplementi koje obično mi preporučujemo pacijentkinjama i muškim i ženskim partnerima, da uzimaju opet kao, kako bih rekla, jednu pripremu organizma celog za stanje pre trudnoće, odnosno za stanje same ove trudnoće. Kod žena je najbitnije folna kiselina, toliko pričana folna kiselina i to aktivni oblik folne kiseline, ali isto tako ne manje bitan je vitamin E i vitamin D. To je sad isto posebno pitanje kako to da smo svi negde u hipovitaminozi D. Mislim, prosto je neverovatno da 90% ljudi je u hipovitaminozi D i upotreba tog vitamina D je vrlo, vrlo zastupljena. A prosto je nemoguće da se i ne izlažemo suncu i da ne unosimo vitamin D hranom i tako dalje. Ali, postoje suplementi koji se preporučuju i kod muškaraca i kod žena. Kod žena najbitnije je folna kiselina, vitamin E i vitamin D. Kod muškaraca su bitni taj neki lecitin, cink, selen i tako dalje. Veoma čest problem, ajde da kažemo, je problem štitaste žlezde. Malo pre smo pomenuli tu insulinsku rezistenciju. Ali ja zaista mislim sad da ne postoji devojka koja nije uradila test insulinske rezistencije i to opet, znači higijensko-dijetetskim režimom ili upotrebom eventualno suplemenata, to može da se dovede u normalu. Što se tiče štitoste žlezde, nama je neke optimalne vrednosti TSH, odnosno hormona štitoste žlezde za trudnoću između 1,5 i 2,5. I ja obično svojim pacijentkinjama pre planiranja ove trudnoće
molim da urade, naravno, taj hormonski status u smislu hormona štitiste žlezde i eventualno tu taj test insulinske rezistencije. I to je, pored normalnog ginekološkog pregleda i briseva na hlamidiju, mikoplazmu, uroplazmu, cervikalnog i vaginalnog brisa, prosto neophodno da se uradi da bi u trudnoću startovali uredni čiste, jel, i sa svim nalazima koji su dobri. Kad je potrebno da se pacijentkinja javi, ako, znate, neko očekuje da posle prvog meseca ostane trudna, ne ide baš to uvek tako lako, ja. Obično se kaže da parovi, ukoliko imaju nezaštićene odnose, a godinu dana ne dolazi do začeća, treba da se jave ginekologu ili urologu, jel, za dalja neka uputstva. Ukoliko je sve to potpuno u redu, ovo što sam navela, i hormonski status, i test insulinske rezistencije, i brisevi i tako dalje, onda je sledeći korak folikulometrija, odnosno praćenje ovulacije, ukoliko pacijentkinja ne može sama da prepozna kada se dešava ovulacija, naravno i spermatogram koji je obavezan, da imamo prostora da vidimo šta se dešava. Ukoliko naučimo pacijentkinju kada se dešava ovulacija, odnosno kad je pravo vreme za pravljanje ove bebe, a i dalje ne ide, onda pribegavamo još sledećem koraku, a to je ili HSG ili eventualno histeroskopija, koju moram priznati da je moj favorit. HSG je jedna dijagnostička metoda gde vi možete zapravo da vidite prohodnost jajovoda. Znači, može da se radi klasičnim rengenskim putem, može da se radi ultrazvučnim, opet ultrazvučnim bolje jer nema zračenja, jer na neki način komunicirate svo vreme sa pacijentkinjom, bezbolna metoda i sasvim korektna. Ali to je samo dijagnostička metoda. Histeroskopija je i dijagnostička i terapijska metoda i histeroskopija podrazumeva da jednim malim optičkim instrumentom koji je veličine mine od olovke, recimo, uđete u šupljinu materice i na licu mesta vidite sve šta se dešava. Znači, proverite prohodnost jajovoda, da li su otvori uredni, tako da li ima nekog polipa, nema polipa, da li je šupljina materice pravilnog trouglastog oblika, da li postoji neki subseptum itd. I sem te dijagnostike koju možete uraditi na licu mesta, možete da uradite i terapiju. Dakle, ako postoji neki polip, vi skinete polip, a napravite taj takozvani skrečenj na par mesta se zareže endometrijum, čime se povećava prijemčivost endometrijuma za prijem oplođene jajne ćelije i negde 30-40% je veća mogućnost u narednih par meseci da se ostvari trudnoća. To su svi neki koraci koji su, ne kažem da naravno treba da se urede svi odmah i sada, ali to je neki redosled koraka koje treba uraditi kroz vreme. Po neki put se dešava zaista da ne postoji nikakav problem. E šta s tim, ono, opustite se? To je negde najčešće. Da, nećete verovati koliko psihički moment ima udela u neostajanju u drugom stanju. Znate kada je najviše trudnoća bilo? Za vreme rata. Za vreme rata i na početku COVID-a. Zaista? Da, ja se sjećam, na početku COVID-a je bio neki baby boom. Pa jeste, zato što... Baš kad mu kao vreme nije. Naravno, nema struje za vreme rata i to. Šalim se, naravno, ali tad niko nije razmišljao da li će se zakačiti, neće se, da li će ostati trudna, nego razmišljaš da li ćeš sačuvati živu glavu, jel, da li se nećeš razboliti i sve ostalo. Psihički moment je jako bitan, ali isto tako... Mi kažemo opustite se, ali to naravno što se radi na nesvesnom nivou, jel vi ne možete opustila, a ja sad moramo da imam odnose, opuštena sam, ali kao da. Tako da to baš ne ide, ovo je tako. I znate koliko često nam se dešava da u fazi pripreme za vantelesnu oplodnju, znači dok prikupljamo sve analize, tako dođe spontano do začeća. Pa kao i sa pričama kada ljudi odluče da usvoje, nakon, ja evo znam i svoje okoline jedan takav primjer. Znači, potpuno rasteretite u tom, idem na vantelesnu i nema problema, tako je. Tako da je to bitan. E sad i ta vantelesna oplodnja, znači to je toliko jedno čudno pitanje, moram priznati. Znači, naravno da svi želimo da se ostvarimo, jel, kao roditelji, ali negde možda u svemu tome i preterujemo. Kako bih vam rekla,
imam pacijentkinje koje su po 15 puta išle na van telesno. Pa znate kakav je to atak za organizam? 15 puta se vi izlažete stimulacije, aspiracije, embriotransfera i tako dalje. Te pacijentkinje izgledaju bar 10 godina ove starije nego što objektivno je, što izgledaju, nego su izložene i riziku od karcinoma dojke i tako dalje i tako dalje. Drugo, onda imamo moment vraćanja embriona. Pa nastanu trojke, pa moramo da napravimo embrio fetalni, jel, da jedno dete unišimo. Ko smo mi da određujemo koje će dete? Znači, tu su mnoge i etičke ove dileme koje se pokreću pitanjem van telesne oplodnje, znate. Ali prosto je to tako. Sve, ja kažem, i ovaj način života i nedovoljno nežnosti, razumevanja među ljudima i nedovoljno ljubavi. Sve negde ima udela za to nemogućnost ostajanja u drugom stanju. E sada kada uopšte dođemo do toga, bilo je dosta pitanja da se razmišlja na temu te vantelesne. Kako je tu najbolje pripremiti organizam? Evo, bilo je jedno pitanje, koji su vitamini tu za preporuku? Ono što rekao smo, znači za ove devojke, odnosno za dame, najbitnija je ta folna kiselina. Folna kiselina, vitamin E i vitamin D. Zavisno naravno i od toga koliko pacijentkinje ima ove godine, za muškarce cink, selen, lecitin, možda još neki od suplemenata za ubrzanje spermatozoida, ali u principu je to. Od ovih priprema koje smo rekli i za normalno zatrudnjivanje, i za inseminaciju, i za vantelesnu, histeroskopija je negde zadnji korak do svih tih drugih ove metoda. I onda nastupa ta vantelesna, čuvena vantelesna, koja, opet da me pogrešno ne shvatite, nemam ništa, znači mnogi parovi su dobili ove dece, ali negde mislim da se mi mnogo mešamo u tu prirodu. Ima dosta pacijentkinja koje ne mogu da nađu ove partnera i pribegavaju donatarstvu. To kod nas u zemlji nije regulisano, ali to može da se uradi u Pragu, može da se uradi u Skoplju. U Skoplju postoji banka danske ove sperme, odnosno Danci, naravno zdravi, pravi, sa svim karakteristikama daju svoj materijal. I imamo nekoliko trudnoća koje su iznete na taj način. Tu postoji i donorska jajna ćelija, kao i u većini evropskih zemalja. Jedino što kažem, kod nas to nije još uvek zakonski regulisano i ovde kod nas mora da budu partneri kao takvi, jel? U zajednici ili vanbračno ili bračno nije ni bitno, ali mora da postoji normalan partner. Jedno od najčešćih pitanja, možda i najčešće, prirodni porođaj ili carski red? Znači, pričamo kada je već sve smo ovo rešili, uspeli smo i to, došlo je konačno do toga. Šta je ipak bolje? Carski je rez, sve samo ne carski. Dobro. Ako postoji jedan promil šanse za pokušaj prirodnog vaginalnog porođaja, treba pokušati prirodni vaginalni porođaj. Kažem, ako postoje šanse, postoje neke indikacije, apsolutne indikacije za carski rez, kao što su karnična prezentacija koja je sad, ranije to baš i nije bilo tako, karnična prezentacija kod prvorotke, jako veliko dete, ne znam, velika dioptrija, placenta previje i tako dalje. Postoje apsolutne indikacije kad i ne razmišljamo o, naravno, vaginalnom porođaju. Opet, za ginekologa je mnogo lakše uraditi carski rez. Kako bih vam rekla, uradite za pola sata, super operacija, idete kući. Vaginalni porođaj može da se zadržite sat vremena, može da se zadržite 10 sati, može da se zadržite 24 sata. Znači, ali posle vaginalnog porođaja ste vi za 3 sata na nogama. Imate malu epiziotomiju koja boli, ali prođe za dan, dva i normalno funkcionište. Posle carskog reza vam treba bar 3 dana da stanete na nogi, da se normalno oporavite. A da ne kažem da je sve drugo jače posle carskog reza. Mislim, neko prođe zaista ovako, ali carski rez je jedna ozbiljna operacija koja ima i svoje rizike. I nije baš to uvek tako ni lako ni uraditi carski rez, a ni oporaviti se posle carskog reza. Tako da prirodni vaginalni porođaj je najidealniji mogući porođaj ukoliko za to postoje uslovi. Još sada, peridural koji je tu, pa devojke se porađaju sa šminkom na licu, zaista. Tako, znači, u pravo vreme date epidural,
skraćuje vreme porođaja, vi se suštinski od momenta davanja peridurala za 3 do 4 sata potpuno gotovi sa bebom na grudima i niste umorni, niste iscrpljeni. Znači, važno je samo da se dobro napnete, a posle svega to može da bude. I ja često kažem kako ću prvo, jeste čuli da se neka žena nije porodila? Niste. Znači, mora da se porodi na ovaj ili onaj način. Kako god. Drugo, to je toliko prirodna stvar. Da li ću prepoznati kako ću se ponašati? Kako nećete? Pa to je toliko normalno sve, samo treba imati dobar mentalni sklop i to shvatiti kao jednu normalnu prirodnu pojavu. Mislim da je bilo jedno pitanje, trudna sam 34. nedelja, rizici. Rizici čega? Da. Završetka trudnoće, porođaja, pospor, znači, uopšte ne trebate da razmišljate o tome. Idete na porođaj da donesete jedno novo, živo biće na ovaj svet i to vam je jedini imperativ kako će proći ove porođaje. Naravno će proći lepo ako o tome normalno razmišljate. A tu samo treba shvatiti da ni drugo stanje, ni porođaj, naravno, nisu, nije patologija. Nije bolest, tako naravno, to je. Nego da je to možda najprirodnija stvar koju telo može da... Jako je bitno da žena bude potpuno raspoložena, opuštena, srećna u toku trudnoće. Jer verujte mi, to kako se osjećate u toku trudnoće, tako će i dete biti ove kasnije. Vi imate, ja sam inače poznata po tome da odgovorim pacijentkinje od prekida ove trudnoće. Koliko god oni dođu i koliko, mislim, lako i lepo to uradim, ne volim da radim i zaista odgovorim. Sem u momentima, i osnovno pitam šta je, navedite mi jedan razlog što bi uradili prekid trudnoće. Ako nije psihički spremna i ako to nije čovek sa kojim bi volila da provede ostatak života, u tim situacijama je ne nagovara. Sve ovo, posao, fakultet, stan, to su sve gluposti. To su sve gluposti koje će se rešiti. Ali ako vam kaže ja nisam psihički spremna i ja to ne mogu da iznesem, to znači postporođajna depresija. Nesreće u toku trudnoće. Ako kaže to nije čovek sa kojim bih ja volila da imam dete, nema tu, ne može da ostane trudno i ne može da završi. Mislim da tu trudnoću dotera do kraja. Tako da su to bitni, jako bitni momenti, ali samo trudnoća kao takva je jedno blagosloveno stanje. To je jedno drugo stanje, ali jedno blagosloveno stanje. I ono što vi osjećate i kako se osjećate u trudnoći, tako se osjeća i vaša beba. I verujte, to je isto, to su takozvane intergeneracijske, takozvane traume. Mi sad vrlo brzo ćemo početi da radimo neko antenatalno psihološko savjetovanje ove trudnica, koje je svuda u svetu jako popularno, a gde vi zapravo od ponašanja majke u toku trudnoće zavisi kakav će biti psihički razvoj deteta. Imali smo recimo jednu situaciju, moja dobra prijateljica i odličan psihoterapeut, profesor Kamila Golner, imala recimo pacijentkinju koja je, odnosno mladića sad, koji je imao neopisiv strah od tople vode. Dobro. Nerazrešen. Malo dubljom analizom smo zapravo došli do zaključka da je njegova majka u toj ranoj trudnoći želela da pobaci. Ona se stalno potapala u kadu sa toplom vodom. Da. Znači, sve što majka osjeća u periodu trudnoće, koliko je srećna, koliko je tužna, koliko je plačljiva. To je savjet i za muškarce. Za muškarce, da. Zato što, kažu, oni u tom periodu još ne osjećaju, ali eto kako možda mogu da budu dobri. Ali gledajte, beba može da prepozna očev glas 6 sati nakon porođaja. Tako da je to isto dokazano. Isto dokazano da bebe reaguju na muziku od 24. nedelje ove trudnoće, da im treba puštati neku odgovarajuću muziku, sem teškog onog hard rocka, techno rocka i tako dalje. Tako da je suštinski sve to ima negde ove značaje. To kako će dete biti zavisi mnogo i od toga kako se majka osjeća u trudnoći. I drugo, a majka će se osjećati bolje sigurno ako je i otac. Tako da to je najbolji način da indirektno budu dobri prema detetu. Drugo, vi tačno i ovde kad dođu roditelji sa decom, ordinacijom, vidite tačno
ko koliko ulažu u decu. Znači, imate decu koje sednu za telefon i gledaju one igrice i ono, ima deca koje dođe, a što ti ovo dugme, a šta je ovde, a kako je ovde. Znači, potpuno svaki minut uložen u dete višestruko se isplati. Višestruko se isplati. Tako da, nemojte apsolutno gubiti vreme na beznačajne stvari, što više vremena provodite sa svojom decom. Ovo je negde jako, jako lep zaključak i mislim da ste baš nekoliko važnih rečenica rekli u toku ovog razgovora, a upravo to je da možda treba malo i da se vratimo toj suštini u smislu da se prisetimo šta je zapravo važno, jer nekako taj baš ubrzani način života i sve to što smo sebi nametnuli možda nas i odvaja od onoga što je suštinski najvažnije i onda osjećamo da nešto nije u redu i da nam nešto fali, a tražimo to na pogrešnoj strani. Tako je. Znači, morate da imate partnera koji će vas razumeti obostrano. Znači, devojka mladića i mladić ove devojke i gde ćete zaista da se nađete na nekom nivou i da se vratite pravim vrednostima. To što ste direktor u nekoj firmi, što ste na dobroj poziciji, ne znači da ste srećna osoba, verujte. E, ovo je ljudski savjet, ne doktorski, ali zaista da, jedan jako vredan savjet i hvala vam. I to što imate puno para također ne znači ništa. Ne možete spavati u tri kreveta, voziti pet automobila i tako. Slažem se, apsolutno. I ovo mi je idealan način da negde privedem u kraj ovaj današnji razgovor, a svakako ostalo je još dosta pitanja na koje treba da odgovorimo, tako da ćemo se još družiti. Hvala i vama, evo, ja sam istinski uživala u razgovorima sa doktorkom Biljanom. Ukoliko imate još nekih pitanja, budite slobodni da postavite. Ostavit ću naravno i ispod ovog videa link od ordinacije na Instagram, odnosno od Instagrama ordinacije, gde možete kontaktirati doktorku. Nas naravno pratite na svim društvenim mrežama, linkovi su u opisu videa. Postavljajte pitanja i prosto razmislite o nekim temama koje su danas pokrenute, zato što zaista smatram da ovi videi treba da služe tome da nakon njih sebi možda damo neke nove odgovore i da prosto neke uvide koje nismo do tada stekli steknemo i da počnemo na sebi i na svom životu da radimo na malo drugačiji način. Tako da suština svega jeste upravo taj osjećaj sreće i zadovoljstva. Mislim, kao negde konačan rezultat. Hvala vam još jednom i vidimo se u sledećem videu.